Ćao svima dragi naši, nadam se da ste dobro. Razlog zašto vam se danas javljam je, radi se o kanalu. Da li da ostane ovako ili da napravimo neku promjenu, a koju to ćete sad čuti. Ovo da meni nije rečeno od tih osoba koje su meni pisali da to žele, znači ne bi izašla javno nikako s time. Ostalo bi koji do sad da niko ništa ne zna. Znači, stvari u ovome, da na inboxu, na Facebooku su meni pisate, onako pomalo se pisalo i sve to, i to se sad nekako, sve više smo se sprijateljili i povezali i pisate su mi priče, mnoge, znači životni doživljaj, sudbine, nema veze sad kako koje čije, da ne pričam sad o tim pričama, znači ima ih priče koje su doživljene, koje mi je sad sve to riješeno i da je sad sve ok i kako paše. Onda ima priče što žele još savjete da čuju od više naroda. I tako da jedno po jedno od njih je meni pisalo da bi volio da izađe to javno. Znači da čitam te njihove priče javno, da bi moglo nekome biti i pouka ili... Eto da znamo kako je neko izašao u ovoj situaciji, u onoj situaciji na kraj s tim ili kako se to sve riješilo. Ili eto ko ovi što pišu i traže savjet. I sve to ono normalno da ostane anonimno, ali da ide na javnost. Znači samo te priče i onda eto, ili da bude pouka ili da damo neku savjet. Sad, ja kao ja... Ja volim da slušam priče, životne doživljaje i sudbine, mada ima i ružnih, manje lijepih priča, a ima ih i lijepih, ali je ipak ono interesantno čuti ili čitati šta je svako neko nešto, šta je neko ono doživio, prošao, uspio, kako, šta, se izborio i to. Bude mi jako interesantno, kažem, životne priče volim da slušam, da čitam ili ovako da sjedimo, da pričamo, da mi neko priča, kako god, više nešto volim televizor da gledam. Eto, e sad to zavisi. Ne mora da znači da vi to svi volite, zato vas pitam. Ako želite i vi, i ako vam bi to odgovaralo da bude na ovom kanalu, na primjer sad nedjeljom, da bude jedan dan, eto da bude nedjelja, tad svi imaju vremena, da se jedna priča pročita, pa onda ili će to biti priča to za pouku, da se nešto sebi tu izvuče, ili bi neko tu možda nešto i drugačije uradio, ili eto da se da neka savjet. Ukoliko vas to interesuje i kažete da želeli bi da bude i to na ovom kanalu, pa da to onda i ostvarimo, ili neki kažu neće u tom, ne na tom kanalu, onda opet drugi neki budu da kažu mi jesmo za, pa sad ako se drugi ne slažu, otvori drugi kanal, nek bude taj kanal samo zato. Kako god, uglavnom želim da mi ono iskreno odgovorite, ako ne želite da to bude tu na tom kanalu, onda jednostavno pozivam, kako god da je vaše mišljenje ili imate neku drugu ideju, onda slobodno sve to napišite i želila bi da što više od vas se javi, tako da znam vaše mišljenje, ko želi to, ko ne želi. A ovo ima preko 210 osoba i priča što je to bilo i kažem, počelo je pre 3 mjeseca već da pitaju ili da daju taj predlog da se to da javno. I onda jedno po jedno i došli smo skoro pola da od tih osoba želi da to bude sve javno. Sad za druge osobe ne znam još, ali kažem sad ako čujete i onda vi isto znate, svi koji ste mi pisali, ako želite to tako isto da izađu vaše priče na javnost, slobodno mi javite koji do sada što ste se javili, pa možda još i neko ko nije pisao da se sad odluči da piše, pa da mi pišete te vaše priče. Kažem, nikom ništa ne namećem, ni da pišete, to je sve došlo samo od sebe. Samo od sebe je došlo i to i da ste ponudili da ide javno. A sad,
ja vas pitam sve koji me gledate i pratite, da li bi to vama pasalo? Možda želite da ostane kanal ovako kao što jeste do sada, samo recepti i nagradna igra i ponekad eto pjesma kad Bibo bude imao više vremena da štaj otpjeva, pa kako god da vi odlučite, kažete da li vas zanima ili ne zanima, iskreno odgovorite, nema nekih problema, jednostavno da znamo da li je ko za i ko je sve za i ko nije. I ako i do sad niste komentarisali ono da eto samo gledate recept i nemate vremena da komentarišete ili nešto, ali zamolila bih vas baš ispod ovog videa da i komentarišete. Da ne pogledate samo taj video, nego da baš date i svoj komentar tako da znamo mišljenje. Onda kad završim sa ovim snimkom, ja ću postaviti, kad postavim ovaj snimak, postavit ću i u community isto pitanje, da i tamo možete da glasate, a ovaj video će biti i na Facebook postavljen, pa onda i tamo isto možete pisati svoje komentare. I želila bi baš i zamolila bi vas da pišete ovdje komentare, a i da na community isto glasate. Znači da imamo ko je za šta više, isto ko je, što je ono bilo za slanu hranu ili slatku, ko šta više voli ili to pjevanje ili šta ja znam. Kažem, ne bih žela nikom ništa da nametnem, isto ko što ne namećem recepte. Kad napravim recept, isto kažem, to je samo jedan prijedlog. Namirnice, začini, sve ono po našem kako mi to volimo, kako mi to pravimo i naši poznanici što vole i odgovara im, ali ne mora to da znači da svakom od vas to odgovara, znači zato uvijek kažem oduzmite ili dodajte ili uzmite začine po vašoj želji i ukusu, tako isto i namirnice. Tako isto i ovo, kažem ako vas ima da kažete eto pusti, pročitaj nam te priče, neka ako neko želi da gleda te priče, gledat će te priče, ako ne gledat će samo te recepte, zato što je to eto posebno, jest da je na jednom kanalu, ali je posebno, znači neće biti recept sa pričom, nego ta priča ide posebna sama za sebe. E pa sad, kako se kome dopada, ja ne znam, ja eto kažem, ovi svi što su meni pisali, ja sam predložila, rekao, razmišljala sam i sad eto par dana nisam ništa ni snimala, išla sam da brojim koliko imam ti priči, išla sam da brojim koliko je ponuda da to ide na javnosti, da bi to želeli iz ovih i ovih razloga i onda kažem, uzela sam si baš to vrijeme da razmišljam o tome i da vas pitam, ne želim da tu odluku donesem sama, bez vas, jer smo mi svi jedna zajednica na ovom kanalu i zajedno treba da odlučimo isto da li to da napravimo ovdje ili da napravimo posebno, znači ako hoćete poseban kanal, da svi onda koji se isto interesuju i za te priče, da se posebno onda priključe tom kanalu, prijave što su samo te priče, možda ako to pokrenemo da bude onda došlo još dosta tih stvari, da će onda pokrenuti još više da pišu tamo, ali žele da budu ono anonimni, sve je to ok i u redu i kažem, ja sam uvijek tu za vas, da budem prijatelj i da vas poslušam, da pročitam vaše priče i to ništa neće izmijeniti, nijako eto to sad za javno, kažem ja to ne bi sad javno iznijela da mi nije rečeno od tih osoba. A nikad neću napomenuti od koga je šta, jer ako bude u kojoj priči šta potrebno da budu imena, znači ubacit ću bilo koja imena, tako da to baš ostane anonimno. Eto to bi bilo to i stvarno nadam se da sam vam dobro objasnila o čemu se radi. I molim vas onda da svi, eto i koji niste komentarisali baš na svaki recept, kažem ne može se vremenski sve, ali baš za ovaj video da mi ostavite komentare, jer mi je mnogo važno šta mislite i kako mišljenje imate o tome, da li želite da to napravite, da napravimo i eto da imate sliku kako bi to izgledalo, znači nedjeljom bi onda to napravila, pošto niko ili većina ne radi nedjeljom,
pa onda nedeljom da bude taj video, da pročitam tu priču, eto, pripremite onda sebi neki kolačić ili nešto slano, neko pecivo za grickanje, nešto za piti, poslušate tu priču i onda vidite ili imate šta da uzmete za sebe iz od te priče, nešto, neku pouku, mislim da to sve tačno izgovaram, ili eto da date koji savjet. I onda to, kad bi kome dali savjet, to sve, ako dođe sve do, to, do toga, da svako daje takve savjete ko što bi dao sam sebi ili svom najbližem. Znači, ono, baš iz srca, iako te osobe ne poznajemo, koji su te priče pričali. I naravno da sam zahvalna i tim osobama koji su neke stvari preživjeli, doživjeli i kako su uspjeli da to sve riješe ili prebrode ili tako dalje. Isto sam zahvalna jer to može mnogima da pomogne. I zato kažem, eto, koliko se slažete, meni bi bilo drago da mi se javite, kažem, ja jesam za, ali bez vas ne odlučujem ništa. Znači, javite se svi i gledajte da nađete minut, dva, da napišete komentar, šta mislite o tome, da li da to pokrenemo ili ne, na ovom kanalu. Ili eto, posebno, i kako kažem, to je njima, da to vama koji ste mi pisali nije želja, ne bi izašla s tim uopšte. Na javnost ne bi ni napomenula. Ali kažem, mnogo mi znače sve te priče, sve te osobe koje su pisale, sve te osobe koje će još dodatno doći da pišu te priče. Sve jedna osoba mi jednako znači i te priče. Kažem, baš to je meni velika čast da ste se meni povjerili, da sam vam prijatelj i tako dalje. I nemam više eto riječi da šta kažem, nego eto da očekujem, kažem, postavit ću taj snimak i onda očekujem vaše komentare, tako isto i svi ovi koji su pisali i napravili tu ponudu, dali tu ideju, očekuju željno vaše odgovore i da vidimo kako će to onda ići dalje i kako će odluke pasti, šta će većina da odluči i tako ćemo onda dalje o tome razgovarati. Ja vam sada želim svima puno zdravlja i veselja i do narednog videa vas ljubim puno.